masovna vakcinacija na svim mogućim pozicijama. Ovoga puta to će biti pre svega tržni centri. Za sada smo odlučili da to budu dva tržna centra, to su Forum i eventualno Stop Shop, ali vidjet ćemo s obzirom to da je Stop Shop tako koncipiran da ne može, zapravo da ne postoji prostorija u kojoj bi bila naša ekipa, i vidjet ćemo da li će epidemiolozi biti saglasni sa tim da se vakcinacija radi na otvorenom. Mogu da vam kažem da jesam zadovoljna brzinom vakcinacije. Do ovog trenutka negde oko 160.000 doza vakcina je data u Nišu. Dakle, 45% punoletnog stanovništva je vakcinisano prvom dozom, negde oko 33% drugom dozom. Dakle, negde gotovo polovina ljudi je primilo, punoletnih Nišlija je primilo jednu dozu vakcine, i nadam se da doprinosimo zapravo kao grad onoj brojci koja bi do kraja narednog meseca trebalo da se postigne, a to je negde oko 3 miliona vakcinisanih građana Srbije.